penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se. Poštovni gledalci, dobar dan. Još jedna priča iz Balkanske ulice i već svi znate da najviše volim da pravim emisije sa sportistima, jer verujem da iz njihovih životnih priča najviše nekako naučimo i najviše nas inspirišu. I najviše volim da snimam razgovore sa onima koji su bliži godinama moje ćerke nego ovi mojim. Današnji gost u ovom trenutku kada snimamo ima 28 godina, sutra Aleksa puni 29. Tako je. I kako se ti osjećaš, kao zreo muškarac ili beba? Pa isto, ja se uvek osjećam detinjasto, onako malo, ali onako s godinama dolazi to sazrevanje, tako da, ali uvek ću se truditi da sačuvam to dete u sebi. To sam htela da čujem. Jesi da mamu ili tatu tako detinjasti, sladak i šarmantan? Na koga je ta linija? Na mamu sam, kad je potrebno biti ozbiljan, ozbiljan, a na tatu sam onako malo. A to da, aha. Da kažemo luckast. A na terenu kada ti daju one sve strašne nadimke, ja to neću uopšte da kažem. Kako kažu ono? Neću ni ja ono. Ne morate. Da, to lupetaju. Ali nešto ludiraju da si suviše i grub i oštar. Pa zavisi kako, ako treba za ekipu koja treba pobedi, ako moja ekipa treba pobedi, igrat ćemo i grublje i oštrije, tako da šta god se zahteva od mene. Aha, dobro. Opsiješ nekad sudi ili sa igrača? Retko. Ne. Možda u afektu nekada izleti to iz mene, ali ne. Ne trudim se da kritikujem nikad svog sa igrača i... Sudijama nešto sufliram i dajem neku sugestiju da li je možda pogrešio u toj situaciji, ali nikad ne su. A kako sufliraš? Pa, ako je neko moje mišljenje da je bio faul, a nije dosuđen, ja mu kažem da je možda u toj situaciji bio faul ili bilo kakva neka situacija na terenu. Dobro, jesi potukao nekad na terenu? Ne. Nikada? Ni kao mali kad si trenirao? Ne. A, nisi. A jesi plako nekad zbog poraza? Jes. Kad si plako? Pa plako sam posle finala. Tad mi je bilo teško. Tad mi je bilo teško. Nisam u prvim trenucima to onako shvatao jer smo dali svoj maksimum, ali kad sam seo na klupu onako da se odmorim, tad me onako slomilo. I bilo je, trajalo je 15-20 sekundi i onda sam zapravo bio svestan da smo napravili veliki uspeh i radovao sam se. Čitao sam veliku većinu. Da, i odgovorio svima kojima sam pročitao, sam odgovorio. Ako neko koje mi je poslao poruku, a ja nisam video, nisam odgovorio, izvinjavam se, ali to je život, idemo dalje. Mislim, stvarno sam se trudio svima da odgovorim. A koga si prvog ti pozvao? Ženu. Ženu? Šta si joj rekao? Pa ništa, posle finala čujemo se uglavnom svaki put posle utakmice i sa njom i generalno sa porodicom. Ona je bila prva koju sam pozvao, brat je bio u Manili i posle porodicu. Ništa, standardno da su svi srećni, ponosni na uspeh koji smo napravili i da jedva čekaju svi da nas vide kad se vratimo u Srbiju. Sa ženom je li umeš da budeš nežan i da je tepaš i govoriš nežne reči? Da, naravno. Normalno, mi da se vratimo na početak. Možda. Rođen 1900, ja sam s ovim vašim godinama potpuno... 94. 94. godine, to nisu bile lepe godine. U Balkanskoj ulici. Da, kako u Balkanskoj ulici? Pa u Balkanskoj živim u Čačku, stvarno. Stvarno? To nisam znala. Pa to je razlog što sam došao u emisiju.
Jedini. Šalim se, malo. E, misli iz početka, molim vas. Znači, rođen u Balkanskoj ulici u Čačku, nisi sin jedinac, već... Ne, imam brata, starijeg brata. Stariji. I koga više vole mama i tata? Podjednako nas vole, ja mislim. A kome više gledaju kroz prste? Njemu. Što njemu? Pa možda je to samo moje subjektivno mišljenje, možda zapravo to nije tako. A ko je rekao da pred kamerama moramo govoriti istinu? Niko. Šta, nema potrebe. Mama i tata, čime su se bavili? Čime se bave? Mama je građevinski inženjer, radi u Rzavu, hidroinženjer za vodu, to je firma, mislim, znate, Rzavu, reka u Arilju. Odakle je taj deo moje porodice. Tata je završio višu ekonomsku školu i... Uživa u životu. Znači, ipak si na tatu sve. Brat, je li bio odličan džak, sve? Jeste. Brat je bio super džak. On je završio sportski menadžment, radi kao trener plivanja i trener košarke i radi sa decom. Uglavnom radi sa decom i to mu je neka njegova pasija i u tome uživa. Bravo, a jesi ti bio odličan džak? Pa, kako bih se rekao, bio sam vrlo dobar, ali za Čačansku gimnaziju vrlo dobar je zapravo odličan. Bravo. Tako da ponosim se, što mogu kažem, da sam učio u Čačanskoj gimnaziji, jer stvarno mislim da je lestvica podignuta visoko tamo. Dobro. I trudio sam se da postignem sve i da idem u školu i da treniram. I nisi pravio gluposti? Ne. Nikada? Pa jesam, kako nisam... Nikada velike. Ne, pa onda... Nikada velike gluposti, ali onako. Uvek sam energičan, pa iz toga ispadne neka glupost, ali nikad ciljano da... sad ću napravim neki... Aha. Nego, omakne se. Da. Neka glupost. Ko su junaci tvojeg detinjstva? Mama, tata, baba, deda, ko? Kako je to odrastanje? To je dobro pitanje. Moje detinjstvo je bilo savršeno, fenomenalno. Mnogo vremena sam zapravo provodio u selu sa bratom kod maminih roditelja, selo Latvica kod Arilja, dakle njena strana familije. Detinjstvo sam proveo u igri, veselju i trudim se da to detinjstvo samo... prolongiram i da nastavim u svakodnevnici da primenjujem. Tako da ono što mi je bilo najlepše u tim periodima, ja sam se trudio da nastavim. Mislim, velika smo porodica, familija, skupimo se uvek svi i dalje se trudim da to mi je najvažnija stvar, da okupim porodicu, da mi porodica bude na okupu, da imamo zajedničke ručkove i večere kada je to moguće, ne samo moju porodicu, nego čitavu familiju. Tako da trudimo se da se mi Čačani držimo zajedno. Bravo, bravo. Kad si Dunji govorio pesme koje voliš, prvu pesmu si rekao Dolina našeg sna, pa to je pesma iz vremena mog tate. Da, ja sam je čuo možda pre 5-6 godina i nekako, mislim, ja ne slušam reči pesama mnogo, ali nekako mi je taj ritam i onako, kad sam je slušao par puta, ušlo mi onako u glavu i srce i uvek kad je čujem, lepo mi bude. Ovo si ti, to je mala matura. Pa bio si sitan ako je ovo s male mature. Jeste, izuzetno nizak sam bio. Porastao sam u 3., 4. srednje škole. Da, izuzetno sitan, ceo život sam bio. Bože! Prvi razred. Vidi ga. Pa ti si u stvari isti. Isti. Ali zaista si isti. I ostani tako. To je baš velika osobina. Trudit ću se. E, to je u selu. Aha, to je selo kod Arilja? Da. Deda... postavio koš? Da, deda i baba, mislim, uvek smo se trudili, to je sa suprugom. Ovo je što je lepa, baš je lepa. Oni ste i Čačka? Jeste, naravno. A gde si je prvi put ugledao? Pa u Čačku jednom, sad u kafiću jednom, tako da tu smo se upoznali. Mislim, znali smo se iz grada generalno. Čačak je mala sredina i generalno živimo jako blizu. Tri ulice smo jedno drugi. Tako, ovo je u Madridu. Vlata Majora. Jesi se odmah o nju zaljubio? Jesam. Jesi se odmah o nju zaljubio? Jesi, naravno. Jesi? Da. I prišao je, tražio broj telefona? Naravno, nisam stidljiv. Nisi? Ne. Dobro.
Jel se onda nešto femkala i odmah rekla da, idemo na piće? Pa normalno, mislim, imam sreću da imam divnu ženu, tako da je to sve normalno i prirodno teklo. Ovo je svadba. Kad ste se ožili, kad ste se venčali? 23. jula prošle godine. Da. Niste još ni godinu dana u braku? Jesmo, preko. Jeste preko? Da. Divno. Prelepa je. I čime te još kupila? Svojom normalnošću i dobrotom. U svojoj ženi imam samo najlepše moguće reči. Bravo. Bravo. Ona je iz sveta umetnosti, ili tako? Jeste, ona je završila. Sad završava zapravo master na Fakultetu savremenih umetnosti, likovna umetnost. Bravo. Tako da... Bravo. Sve super. Čekaj, ako, sad će Dunja da postavlja kao psiholog pitanja. Ja kao psihologa mater, ako si ti izabrao za svoju životnu partnerku osobu koja je umetnička duša i bavi se time, to znači ima nešto umetničko i toplo u tebi. Pa generalno i košarka na neku, na neku stranu i umetnost, tako da trudimo se. Ali generalno ne mogu da naslikam... ne mogu stolicu da naslikam na ovome, da nacrtam. Uvek mi je tata crtao da dobijem prelaznu ocenu. Nikad nisam bio talentovan za to. Zašto još nisi talentovan? Znaš da plešeš? Katastrofa. Nisam talentovan za pevanje. Ne znaš ti da pevaš? Užas. Ali pevaš? Pa pevam ja to. Glasno. Pa da. I kitiš muzičare? Da. Dobro, to je sve normalno. To je u Čačku. Aha. Iz te sredine. Ovo je u Marbelji. Lepi ste. Čekaj, ti si iz Čačka došao u Beograd bio da igraš, pa si otišao u Italiju, pa iz Italije u Španiju, pa onda se vratio u Beograd. Iz Čačka sam otišao u Beograd, iz Beograda se vratio opet u Čačak na godinu dana i onda sam otišao u Italiju gde sam proveo 3 godine i u Španiji 2 i onda se vratio u Srbiju, ovo 3. Pričat ćemo o svemu tome. Ajmo sada malo muzike. Još jedna pesma koju si izabrao je Pukni zoro. Što to voliš? E, pa to sam, volim tu pesmu. Malo mi je onako kafanska, ima nešto lepo u njoj. U sadržaju reči, u melodiji, tako da mi je onako ušla u srce. Mislim, da li je bilo na onome Montevideo ili kad već je bila ta pesma. To je film vaše generacije. Da, pa može se reći. Pa šta ste imali? Film moje generacije Kad porastem biću kengur, to mi je bio. A to je? To je omiljeni moj film, srpski, tako da to mi je, da kažem, omiljeni film. A ovo je emisija onima koji su imali hrabrosti ili su imali potrebu ili su morali da odu iz svoje sredine, obično manje, i odu na neka druga mesta, neke veće gradove. Kada si ti otišao od kuće? Sa 21 godinom. Pa bio si već zreo. Pa bio sam zreo, ne bih tako rekao, ali nekako iz svoje kuće... Ne bih koristio te grube reči. Da. Iz svoje sobe sam otišao u Varezu, u Italiju, na svoje insistiranje. Stvarno sam želeo... imao sam želju za promenom sredine i da odem u inostranstvo i da se iz nekih svojih košarkaških ambicija oprobam u inostranstvu, jer malo je drugačiji. Drugačije je sve i onako sam morate ubrzanim procesom i da naučite jezik i da naučite da živite sami i da naučite da igrate košarku na višem nivou. Tako da, i kako je to izgledalo? Da, seo sam na avion, srećom blizu je Beograd-Milano, iz Milana, to je Malpense do Vareze, 15 minuta, 20, i stvarno su me primili kao da sam njihovo dete i svaka im čast na tome, hvala im. I zauvek će ostati taj Vareze u najlepšem mom sećanju. Volao bih jednog dana da se vratim da igram za Vareze još jednu bar godinu. Bravo. Iz Italije? Iz Italije je usledio transfer u Španiju, u Malagu, u Unicahu, gde je Španska liga definitivno van konkurencije najbolja liga u Evropi, domaća, da kažem, liga u rangu Evrolige, gde sam u prvih 6 meseci onako pronalazio sebe, jer je bio je kvalitet možda za koji ja nisam bio trenutno spreman, ali kažem, kroz tih 6 meseci otišao sam na pozajmicu u Estudiantes i imao sam stvarno odličnu ulogu i imao sam dobre partije, dobre utakmice. A čekaj, kažeš, ja nisam bio trenutno spreman. Fizički, zanatski, pa možda adaptiranje na ligu i na celokupnu situaciju. Drugačije je tim, koncept ima mnogo veći roster, mnogo više igrača u ekipi i onako nema mesta za prazan hod.
jednostavno bilo tako. Možda nisam bio ni izbor trenerov, ali neću tako reći. Dobro, ali da koliko si kada vidiš da nekome nisi simpatičan ili da te neko ne ceni dovoljno, jesi od onih koji to prećute, okrenu leđa ili se boriš? Ja uvek dajem maksimum u svemu životu i treniram jako. Baš, kroz motivacija mi je stvarno i kad se dešavaju dobre stvari, imam veliku motivaciju, kad se dešavaju loše stvari, isto motivacija mi ne manjka i uvek ću se truditi da stignem do krajnjeg cilja. A u tom trenutku moj krajnji cilj nije bilo trenutno igranje za taj klub, nego nešto mnogo veće što će doći ovog leta. Što je došlo ovog leta, tačnije. A koliko si imao godina kada si iz Čačka došao u Beograd? Iz Čačka kad sam došao u Beograd, pa imao sam godinu dana, to je bilo ranije, 20. Aha. 20 godina, 19, kada 9, 14, 15, 19 godina. Pa tebi je bilo lepo u Čačku, nisi ti imao neku potrebu da odlaziš? Pa jeste mi bilo... Obično odu za 13, 14. Pa da, još sam normalno u školu. Čačak je sredina košarkaška, nisam imao potrebu za menjanjem sredine. Odrastao sam košarkaški u tom dobrom klubu. Tada se zvao Mladost i sad se, mislim, zove Mladost, stvarno, nadam se. Posle toga je bila normalna, prirodnim tokom selidba u Borac koji igra prvu ligu Srbije. Međutim, te prve godine iz juniora u senior, to je prva godina perioda adaptacije gde nisam uopšte previše igrao. U tom trenutku sam i upisao fakultet za sport, DIF, i posle te prve godine želeo sam da pokušam da studiram i da igram u isto vreme. Usledila je prirodna selekcija selidba u OKK Beograd, gde sam uporedo i studirao i igrao košarku na profesionalnom nivou, tako da... Da sam onda tada rekao, kaže, tada sam upoznao svog individualnog trenera koji mi je rekao da možda mogu u životu, ne, nije im rekao možda mogu, nego je rekao da ću biti dobar igrač ako budem marljivo i vredno radio i od tog trenutka sam se baš posvetio košarci 24/7. I posle toga sam se vratio u Čačak gde sam napravio i timske i individualne uspehe koji su ostali zabeleženi danas i normalno na moju inicijativu sam otišao u Vareze i sve je krenulo prirodnim i lepim tokom. Kakav ti je bio Beograd kad si došao ovde da praviš neki život? Pa nisam tip koji izlazi preterano ili tako nešto, ali Beograd mi je živeću u Čačku, recimo tako ću da reći. Ako budem ikada imao mogućnost, radije ću živeti u Čačku. Mislim, Beograd volim i sve mi je super, ali Čačak je moj grad i uvek volim da odem u Čačak. To je nešto gde je moja komfort zona i osjećam se lepo među svojim narodom u Čačku. U Beogradu, Beograd je metropola, ne prijaju mi iskreno gužve velike, mislim, to je glavni razlog. Ogromne su gužve kad se posle četiri prelazi most, znači toga u Čačku ne može, to je nepojmljivo. Pa nemate ni most? Imam. Imate? Imam. Dobro. Pa nije gužve. Pa nije. Dobro. Jesi išao nekakav psihologa? Pa jesam par puta, ali... U školi? Kada se potukao s nekima, rekao da nije. Imao sam psihologa, jesam, ali oni se ne zovu psiholozi. Nego? On je vernik. Imaš ispovednika, tako? Da, naravno. Pričat ćemo o tome posle. Sada moraš da odgovaraš na pitanja psihologa u Balkanskoj ulici i na pitanja ovih mladih studenta. Znamo svi da je nekako profesionalni sport takav da to ne podrazumeva samo žrtvu tog sportiste, nego i svih negde ljudi oko tebe. Osjećaš li grižu savesti? Kako se nosiš sa njom kada vidiš kako tvoji nekako lično primaju te tvoje kritike i poraze i sve neke, da kažem, možda i negativne reči koje su upućene prema svakom sportisti, čim napravi prvi neki mali kiks? To je dobro pitanje. Naprimer, ja imam svoj neki, onako, napravim vizualizaciju, imam svoj neki zid koji napravim, tako da ne opterećujem se previše najiskrenije. Kad igram utakmicu, trudim se da dam maksimum za svoj tim da pobedi. Tako,
kažem, iz dobrih utakmica se dešavaju velike pobede, iz loših utakmica se dešavaju i nekada gadni porazi, tako da poenta priče je da naviknuti se, živeti s tim, nije to odjednom sad došlo kod mene, ali jednostavno to ništa neće promeniti naš život. Da, trudili smo se, iznervirali tako smo je. Se zbog nekih situacija, možda potrudit ćemo se na sljedećem treningu da to popravimo, ali mentalitet mora uvijek da nam bude isti, da damo maksimum i šta bude, mi ćemo potruditi da damo maksimum i iz toga će se izroditi dobre stvari. Ako se nekad izrode loše, potrudit ćemo se da popravimo i izrodit će se dobro. A meni se čini da ti je sad možda i teže nego pre, jer nekako sada su sve oči uprte u tebe i sad ti se svaki pokret prati. Imaš odgovornost, nemam taj osjećaj, naravno, ne. Isti sam, pametno. ponašam se isto od prvog dana, od kad sam se rodio, isto se ponašam, ništa me neće poremetiti i ostaću uvijek isti. Mislim te zato toliko ljudi i voli. Što bi rekao Petar Graš, ostaću uvijek isti. Nikad se neću minjati. Hoćemo na pitanje novinara? Pitanja studenta. Studenta novinara. Novinara. Što te najčešće pitaju? Okay. Pa ako je utakmica Aleksa pobjeda, ako je poraz, Aleksa poraz i to. To jednostavni su. Izvali. Ajmo pitanje. Poštovanje, mene zanima šta je to što posebno cijenite kod Željka kao trenera, a šta kod njega kao čoveka? To je prvo pitanje. I drugo pitanje vezano je za vašeg brata. On je rekao da ste mu obećali da ćete mu pokloniti auto ako osvojite zlato, pa me zanima da li ste to ispunili ili planirate nakon olimpijade? Prvo pitanje, drugo pitanje, to je brat uradio, pretpostavljam za neku svoju ličnu promociju, stvarno mu ništa nisam obećavao, ali ako bude trebalo, nemam nikakav problem, poklonit ću svom bratu i više od automobila, tako da nije nikad to bio problem. A generalno prvo pitanje kod Željka, šta najviše cenim i šta je to što mi se sviđa, to je njegova posvećenost prema košarci, 24 sata dnevno i posle svih tih titula koje je on osvojio sa istim žarom i energijom pristupa svakoj, ne utakmici, nego svakom treningu i svakoj situaciji u igri. A kao čoveka sviđa mi se što ima razumevanja za svakoga i što se trudi da nam stvarno pomogne i da se izdignemo ako je to neki košarkaški, ako je neko u košarkaškom padu, stvarno će imati razumevanje i truditi se da nam pomogne onako očinski. Eto to. Da, divno. A ono kada viče na utakmici, Aleksa! Pa ja ne... Stvarno, čuješ li ti to? Pa čujem, ali ja slušam šta hoće on meni da kaže. Ne obaziram se previše na to. Stvarno, to sam i rekao dosta puta. Ne obaziram se tonom koji on meni pristupa, nego šta želi da mi kaže, na šta mi aludira. A kad sam čitala neke tvoje intervjue, negdje si spominjao upravo kako razgovor sa trenerom može da ti podigne samopouzdanje. Šta kažu? Na primjer, ako trener od nešto zahteva tebe na toj utakmici, zapravo ima poverenje u tebe i očekuje od tebe da ti taj neki zadatak ispuniš, što samim tim tebi podigne dodatno samopouzdanje na način da stvarno pomisliš, on meni veruje. Jasno. Sad ću ja da dam maksimum za njega i za ceo tim i iz toga će se svakako izroditi dobre stvari. I još jedno pitanje, pa ja sam dementna žena u godinama. Čekajte vi. Željko Obradović je, ako bi ja trebalo da biram tri čoveka s javne scene, da idem u kafanu i da znam da će mi biti savršeno, jedan od te trojice je Željko Obradović. Od vas igrača, ko je najbolji za kafanu i proslave? Smiley. Idemo pitanje, deca. Zdravo, Aleksa. Mene zanima kakav je osjećaj biti miljenik nacije. Osjećam se iskreno kao i svih 11 igrača koji su bili sa mnom i iskreno lepo nam je svima nama, nema isticanja, apsolutno, ovo je timski sport, tako da to sam mnogo puta nagovestio. Sad, ako sam nekim delom ja iskočio iz tog, da kažem, iz tog kruga, hvala im na tome. Ja sam samo trudio da pomognem svoje ekipi i naciji i državi, kao i svi ostali što su radili. Ništa manje, ništa više, isto.
Da, ali on ima tu harizmu koja povuče gore javne ličnosti, bez obzira da si sportista, umetnik, advokat, lekar, prosto neko ima tu neku harizmu, neku lakoću, pa ti se čini da taj nekako lakše i lepše radi svoj posao i onda postaneš zvezda. Tako si i ti postao zvezda. Ajde, ako se tako kaže. Ja sam starija, ja sve znam. Jesi ti rekao da slušaš starije? Jesu. I poštujem starije, slušam uvek. Ajmo pitanje još. S obzirom da se pomoliš svaki put pre i posle utakmice, a i da neretko pre šutiranja se prekrstiš, takođe sam se čula u jednom intervju da si kao vannastavnu aktivnost uzeo veronauku tokom svog školovanja. Da. Zanima me na koji način ti pomaže vera i u sportu, a i u privatnom životu? Pa, to je stvar koja ide od kuće. Majka me i otac, naravno, su me vodili u crkvu kad sam bio mali i tako sam išao na liturgije nedeljom. Iz toga se samo proizvelo moja povezanost i sa verom i čovek. Ako stvarno hoće da nađe Boga, naće ga na svakom koraku. Tako da to je neko moje dubinski osjećaj i ja barem tako gledam stvari. Ima još neko pitanje? Mina? Zdravo. Mene zanima, ko je tvoja najveća podrška tokom svih ovih godina i ko te uvek bodri na tribinama? Pa moja porodica, kažem. Žena, brat, majka, otac, stric, strina, brat od strica, njegova, snajka. Snajka od brata. Mislim, velika smo porodica, držimo se zajedno, ima nas mnogo i to mi je, to je jedna stvar na koju sam stvarno jako ponosan, gde, znači, kažem, i od mog oca, brat, celokupna njegova strana porodice, od moje majke, brat, celokupna njena strana porodice. Mi se svi, stvarno, svakodnevnom smo u kontaktu i nema to brat od strica, brat od ujka. Mi smo svi braća jednak. I jednaki. U bilo kom trenutku nekom zatreba nešto, tu smo jedni za druge. Tako da, stvarno, to mi je baš i to je jedina stvar, jedna od stvari na koje sam najviše ponosan. Hvala. A čekaj, kad sednete posle utakmice, sad posle ovog prvenstva ili sad dok igra Partizan, kad sednete tako na porodičnu večeru, ko je ono najveći stručnjak za košarku? Ko analizira detaljno? Jo, ima tu znalaca. Znam da ima uvek. Mnogo tu ima favorita. Ne znam, stvarno. Izdvojio sad, kad bih krenuo izdvajam, ne bih mogao na prste ruke nabrojati koliko ih ima. Ima ih koliko hoćete. Tako da, ali... Ako, neka... Puštaš? Pa naravno, puštam. Mislim, znam svoje ciljeve i svoje stvari, tako da ne opterećujem me to ni malo, niti generalno pridodajem nešto značaju. Ako neko ima što da kaže, neka kaže i to je to. I kad dođe sin kući u Čačak, šta majka sprema sinu? Da bi on bio srećan? U zadnje vreme volim, na primjer, lovačke šnicle. Dobro. Tašta spremi jagnjetinu, strina spremi palačinke, spremi stric roštilj i tako ja imam onako skoro za svaku neku vrstu jela ja imam jednu ili kafanu ili restoran koji odem u Čačak, tako da onako Čačak je poznata sredina po klop, dobro se jede i ako mi sjede pečenje, odem na pečenje, mi sjede Karađorđeva, ima i tu restoran. I čekaj, kad bi ja sad tebi rekla, meni se Aleksa čini da si ti malo razmažen. Šta bi ti meni rekao? Nisam razmažen, to je nego je to nama u Čačku je to sve vrlo lako dostupno, tako da i mnogo volim klopu i uvek će se neko truditi iz porodice da te obraduje dobrim ručkom, tako da ja sam uvek za. Gurman sam. Avramović. Malo dosadno, ja? Jeste. Jeste, dobro. Jedna od stvarno mojih najboljih utakmica u karijeri, onako došla, mogu bih rekao, sad posle ovako prošle dvije godine iz nekog bunta, stvarno sam se bio motivisao i iznervirao, sad ću da odigram baš dobru utakmicu, jer imao sam baš lošu sedmicu iza sebe treninga i vratio sam se iz reprezentacije pun samopouzdanja, ali nekako nisam tih 7 dana dobro trenirao i onda sam pričao sa Željkom. Aha. Pa ne znam, malo... Ne znam, desi se da
imam uspone i padove u životu i u igri, tako da nekako sam se motivisao, našao sam pravu motivaciju i saigrači su mi verovali i stvarno sam to predočio na teren. Šta ti rekao Željko? Pa posle utakmice, bravo, odličan posao i to je to. Idemo dalje, sljedeća utakmica je već bila za 3 dana. Nema tu mnogo radovanja. Na kraju sezone se odradi onako recap stvari, mm-hmm. onako šta ste uradili sa timom, kao što smo ove godine uzeli tu titulu ABA ligi, onda ste stvarno srećni, može da se proslavi, što bi se reklo. Mm-hmm. Onako ima u toku sezone i uspona i padova i dobrih pobjeda i velikih pobjeda i loših poraza, tako da idemo dalje. Samo i kad nastavljamo. Su porazi, kad su loše periodi, jesu od onih, ono, pusti me da ćutim ili teši me? Ne, potrebno je da budemo svi zajedno. Što se tiče tima, to uvek pričam kad se dešavaju tako neki porazi koji nisu, onako da kažemo, po planu. Bitno je da zadržimo zajedništvo i da verujemo jedni u druge kao što smo radili do tada. U tom trenutku, baš onako kad dolazite do nekih kritičnih tački, tu se i trenira taj karakter i motivacija i uvek se trudimo da budemo zajedno, tako da... A sećaš trenutka kad si dobio prvi poziv za reprezentaciju? Sećam se, kako ne. To je bilo 2017. godine, Sale Đorđević me pozvao. Iako nisam igrao taj prvi prozor, to je meni bilo onako jako lepo, lep osjećaj. Mislim, to mnogo puta sam to apostrofirao da je glavna stvar mog bavljenja košarkom zapravo igra za reprezentaciju i sve to. Što stvarno posle mnogo, mnogo godina se isplatilo i krunisali smo ga srebrom koji sija zlatnim sjajem. Jeste, to je tačno. A reci mi, kada si bio mali i gledao košarkaška prvenstva, svetska i tako dalje, evropska, ko je od naših košarkaša bio ti onako najbliži? Kao voleo bi da budem kao... Dejan Bodiroga. Dejan Bodiroga. Jeste. On je imao neku to liderstvo i harizmu u sebi i... Uvek je gurao kad je najviše trebalo i isticao se u prvi plan kad je bilo gusto. I naš sadašnji trener reprezentacije bio i tada trener u tom Indianapolisu i on uvek kad prođe vreme ili možda posle čak i neke utakmice koje se izgubi, a na primjer dođe trenutak kad je onako loše, on je uvek spominjao tu generaciju i kako je zapravo i Bodiroga i Peđa Stojaković, kako su oni bili ti istinski lideri i momci koji su povlačili kad je to bilo najpotrebnije. Tako je. Ja sam tada i počeo trenirati košarku posle tog Indianapolisa i evo me i dalje sam tu. Meni je žao što nema na YouTube-u. Bili su u ovoj emisiji i Bodiroga, i Danilović, i Sale Đorđević, i svi su bili. Čini mi se da od svakog imaš po nešto. Pa sad, svako je individua sama za sebe, tako da ja imam nešto što mene krasi, drugi imaju što druge krasi, ali kažem, svako ima nešto svoje, ono nešto. Sad mi pričaš, što je značilo ovo? Ocekao sam se. Ne, znao sam da ću da pričam, nisam se ocekao, nije, nego sam se, pravio sam onako, to je bilo interno jer sam znao da ću da pričam. Uh-huh. I nekako pričao sam uvek kako mi je lakše bilo igrati u finalu svjetskog prvenstva bez ikakvog pritiska nego izaći pred naš narod gdje treba pričati. Onako, stvarno nisam imao smišljen govor, niti sam, to je samo izlazilo iz mene, ali naravno sam popio 2 rakije pre nego što sam izašao. Bravo. Loze ili šljive? Šljiva je bila, šljiva. Aha, šljiva. Dobro. Hoćemo muziku pa da nastavimo razgovor. Može. Ja nemam alkohol, ovo je emisija koja poštuje. Ne pijem ja u toku sezone, ne brinite se. Samo kad... Stvarno ne piješ toku sezone? Nikada. Ni nedeljom kod naručku? Ne, ne jedem ni slatko, ni ne pijem. U toku sezone. Bravo. Van sezone, da. Bravo. Zašto si još vojnik u životu? Pa da, disciplinovan sam. Disciplinovan sam što se toga tiče. Za trening imam, treniram i onako trudim se da i telo održavam i da ishranu, ishranu. Vojnik sam što se tiče ishrane, trudim se. Iako volim da jedem sve, trudim se da to bude
u granicama normale. I stvarno ne valja jesti čokoladu, ne valja? Ma nemojte mi pričati, ja sam za to baš, to je meni problem zato što nekontrolisano to mogu da konzumiram u neograničenim količinama, tako zato i ne jedem u toku, toku sezone. Mislim, prave mi one veganske slatkiše na bazi urmi i to kokosa i to jedem. Kad je sezona, disciplinovan sam, kad uživam, uživam, tako da prosto. I koji prvi kolač naručiš? Ono, čega palačinke, bude željan? Palačinke, uglavnom... Nutellom ili džemom? Samo eurokrem. Samo eurokrem. Bez plazme. Aha, onaj klasični eurokrem, klasičan da ima eurokrem, i svetlo i tamno. Takovski, onaj... Aha, to. Da. Dobre. Sad dosta ili malo? Umereno, nisam, ali mogu da pojedem, kažem, mnogo. Dobro. Količinski mnogo. Na svetskom prvenstvu sam imao posebnu dozu smirenosti. Aha. A nije to bila, bio sam smiren jer znam da se baš, tu se igra 40 minuta i nema apsolutno prostora ni za kakve ekspresije emocija. Aha. Znači, tu mora biti fokusiran, moraš budeš fokusiran svih 40 minuta, igraš do posljednjeg zvižduka. I kako postižeš tu smirenost? Kroz veru. Da, sigurno tako, to je, mislim, celog života sam bio nemiran i onako, i to je stvar koja se isto, mislim, trenira i ja sam kroz veru našao. Dobro. A zašto voliš pesmu Osmeh se vratio u grad? E, to mi je isto još jedna lepa pesma, ne znam što, i lepa mi je, eto. Slušam tako nekad i Đola Valašića. Ja slušam sve, to sam rekao kome, Dunji. Stvarno slušam svu vrstu muzike, ali volim tu pesmu posebno. A i deliješ mi. Ima nešto lepo. Nešto kao hodajući praznik. Kad si nasmejan? Ja sam uvek nasmejan. Bravo. Osim kad igraš s ovima. Kad je utakmica, tad... Ne smeješ se. Pa ima nekada kad se smejem, ali se trudim da budem od prvog minuta do 40. Što bi se reklo, u kancelariji. A čekaj, kad napraviš neku glupost i, ne znam, Željko Obradović, otac, brat, žena, ti kažu Aleksa, i se ti nasmeješ pa ti oproste ili... Kažem da će sve biti u redu, jer to je prolazno. Ako sam trenutno napravio grešku ili bilo ko u životu ako napravio grešku, to će se za dan, dva, pet zaboraviti, možda i za dva minuta i idemo dalje. Tako je. Kaže, ovaj Balašević je stih da te je lako prodati, ali te je teško kupiti. Neko tebe to tako? Tako je. Da li si imao slučaje da te neko koga si voleo prodao ili poštovao, a prodao te? Ne. Ne? Ne. Pa ti si srećan. Jesam. Bravo. Nisam imao. Bravo. Bravo. Ajmo, Dunja, pitanja psihologa, ajmo studenti pitanja da vidimo šta publika... Nadovezala, možda bira da ne pamti one koji su ga prodali. Aha. Svoju psiholoziju. Biće teme. A možda ima malo istine u tome što sam... Ne, stvarno, majke mi nikome nije prodao. On je vernik, on oprosti svima. Da, tako, upravo. Onda može jedno lepo pitanje. Može. Negde... Ako smo imali tu sreću da u pubertetu ili u tim nekim 20-im pronađemo tu našu osobu, psiholozi kažu da su to nekako i najlepše veze, zato što nekako zajedno i rastete i menjate kod sebe i ono što možda ne valja. A šta ti ipak supruga i dan danas onako zamera da nikako da popraviš to kod sebe? Da mi je... Ima. Ima. Ima, da, ali to mi je generalno, ne samo ona, nego generalno svi. Da nekad ne slušam do kraja šta hoće da mi kažu. Možda uletim u reč ili ne čujem do kraja informaciju ili nešto. To mi svi kažu. Ali ti to da menjaš nećeš? Pa trudit ću se, ali šta ću ako se desi? Potrudit ću se da se potrudim. Da, ako se desi, desi se, šta ću, ne mogu drugačije. Dobro. A pa još neko pitanje? Imam. Ajde. Pričaš o toj velikoj motivaciji, to je kod tebe nekako jako očigledno i mislim da je to čak jedan od razloga što te ljudi toliko vole. Ali negde i u psihologiji je to stvarno dokazano da ta jaka motivacija može biti podjednako pogubna kao i onaj neki nedostatak motivacije. Da li si nekada morao da se nosiš sa tom jakom željom da možda u stvari loše utiče na tvoj performans na utakmicama? Pa ja se ne bih složio sa tim. Ne? Ne.
zato što mislim da, jer su mi se desile u košarci, mislim generalno motivaciju za košarku, desili da. Su mi se veliki porazi. Mm-hmm. I nikad nisam ustuknuo. Mm-hmm. Nikada, ne, to znam. Nikada to znam. U životu i onda i sutra idemo u nov proces, mm-hmm. U novu motivaciju, u nov, mm-hmm. nov onako... goals, nove, kako bih rekla. Ja a da li te nekada ta jaka želja zaledila na terenu, da možda ne budeš najbolji kako bi mogla? Može nekada te pojede da, da želiš da daš i 300%, nekada se desi, da, desi se sigurno, sigurno se desi. Meni se desilo to dosta puta, da sam nekad želeo baš sve da radim na terenu i da, da izgoriš u želji, što bi u sportskoj, u sportskoj terminologiji. Ali kažem, to dolazi onda kroz iskustvo, kako da se pristupi na svakoj sljedećoj utakmici, da se pristupi sa istom željom i energijom, ali na, na drugačiji način ekspresovano, tako da... Oslobodit ću te ja psihologa. Ajde, sad su studenti, nema više psihologa. Može, imaju oni nekako sportu. Ne, može psiholog, volim ja za psiholozi. Zabavljači su bili Vanja Marinković, dobri je da kažem za zabavljači, Nikola Milutinov. Baš je bilo dosta, dosta, dosta igrača koji su onako bili zabavljači. Glas razuma Stefan Jović, kao najiskusniji onako playmaker i jedan od najpametnijih, tako da on je bio glas razuma i uvek se onako znalo se ko, ko što bi se reklo ko kosi ko vodu nosi. Znači dva najlepša moguća mjeseca koje sam proveo sa jednom ekipom, ubedljivo. Znači, van jeste u single sobom ili imate cimere i dalje kao nekad? Sad su single sobe. To mislim da je od korone počelo. Pre smo, kad sam bio kod Saleta, tad, je bilo, tad smo imali cimere, aha. A sad su single sobe, mislim da to od korone počelo i onako uh-huh. nekome to, to i prija da, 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 da ima neko svoje vreme, ali generalno svi smo bili zajedno u tom, kažem, vremenu koje smo imali slobodno, svi smo se provodili uh-huh. zajedno, imali smo tačno, onako, da kažemo, neke ekipe koje su igrale društvene igre, koje su igrali karte, bi baš uživanje bilo. Ti si karte ili društvene igre? Katan, društvene igre imali smo, igrali smo nas petorica. Uh-huh. Boriša Simanić, Ognjen Dobrić, Dušan Ristić, Gudura i ja. To nam je bila ekipa za Katar. Nikad je bio Aleksa Radanov, bio i on. Igrali smo šest, a igrali smo, stvarno smo igrali tu društvenu igru. Znači, igrali smo 200 partija. Da ne pitam za rezultate? U svake, pošto je to, samo ima jedan pobednik, svaki put je neko drugačiji, ali reći ćemo da igram među boljima. Aha, dobro. Sve sam shvatila. Išla krupni kadar na Aleksu. Ajmo, pitanje. Sad će se ovi najljute, znate, ali nema veze, nek se najljute. Nek dođu, ide sljedeća godina, ide sljedeća godina. Nek dođu pa kažu da nije tako. Zdravo, Aleksa. Zbog čega te selektor Pešić najviše kritikovao na svetskom prvenstvu? Pa nismo imali kritike, samo da se posebno, poseban akcenat. Ja sam nešto, jedan od mojih talenata i darova je taj da igram dobro odbranu na, na lopti i samo me uvek podsjećao šta trebam da radim i da, da radim ono što najbolje radim za ekipu, a to, to sam stvarno radio na, na, na dobar način i to ću uvek, uvek, uvek ću raditi i truditi se da dam 1000% sebe za, za, za to što treba da, da radim. Ne samo ja, nego i svi ostali. I ne, nema tu kritika puno kod njega. Idemo od utakmice do utakmice. Imamo jasno, jasne, jasne zadatke svi, i individualne i timske, i to poštujemo i trudimo se. Ako nekad se iskoči iz sistema, trudimo se samo da se vratimo i idemo dalje. I svjetsko prvenstvo je, traje vrlo kratko, u hodu se sve to rešava i na kraju smo mi napravili sjajan rezultat. Hvala ti. I još jedno pitanje, da nisi košarkaš, čime bi se bavio? Pa rekao sam, moj neki prirodan tok je bio da, da, da upišem DIF, da nisam bio košarkaš, završio bi DIF i bio bi profesor u školi ili individualni, ili bi se bavio možda trener, bio bi trener, tako da u toj nekoj, tu, tu bih negdje ostao. A ovako jednog dana bit će predsjednik Olimpijskog komiteta, ja kad vam kažem. Veruj mi, imaš i tu harizmu i pamet. Ne bih se bunio. I divno si se obukao. Žena birala styling ili ti? Da.
Ko je birao? Ona, ma da, ja samo oblačim, samo što mi daju. Inače, katastrofa. Lepo ona, ti je ona, dala. Ona, da. Hvala je. Da. To je to, mi ima smo završili. Ima još neko pitanje publike, ali smo završili, nema. Pošto je mis nedelja polako prolazi. Nemate više pitanja. Ajmo pesmu, pa ja i ti u finale emisije. Može. Ajmo. Koja je sad pesma? Čekaj da vidim košuljicu. Stane mi šta si izabrao. A, par godina za nas. Da. Što to voliš? Uf, to je vrh pesma. Dobro. Da, to je KV, to je, da, Eka, Milan Mladenović i oni su bili neko, jedan tvoja generacija koja je obeležila tu neku epohu roka, te rock scene. Ali roka, vremena odrastanja moje generacije, tvojih roditelja, da, mi smo to slušali. Ne, ba dobro, mi smo slušali. Meni je brat od strica, basista, ima svoju rock grupu i redovno idem na njih, na njihove svirke da ih slušam i nekako... A to je to. Onako, to su sve normalna vrsta muzike i, da kažem, nije nenormalna. To voliš. Aha, ima tako, i nenormalna pa, muzika. Ima, realno. U današnjem svetu ima svačega, tako da... EKV1, EKV Azra, Riblja čorba, Bajaga, sve to slušam. Gleda se pretpostavljam nekad Balkansku ulicu i znaš da ja postavljam i ta devojačka pitanja. Može. Trenutak najveće sreće. Kad trenutak sreće? Najveće sreće kad sam se oženio i kad smo osvojili srebro. A čekaj, jesi je zaprosio lepo te od onako sve? Pa to je bilo malo drugačije. Jesam je naravno zaprosio posle jedne večere u restoranu, ali kažem, ona je sa mnom mi živela u Italiji, tako da mnogo smo mi počeli onako ozbiljnije da shvatamo naš život od tih najranijih dana, tako da je sve to ostalo bilo neka kruna i kažem, svadba mi je bila jedan od najljepših dana u životu, zato što su se svi meni dragi ljudi i njoj dragi ljudi okupili na jednom mestu, proslavljali smo nešto što je stvarno bilo lepo i svi su uživali, bili su puni lepih emocija i uspomena. E, jel se sećaš koja pesma je svirala za prvi ples? Kako ne. Leonard Cohen, Take Me to the End of Love. Take Me to the End of Love. Da. To si ti izabrao pesmu. Pozdravio bih svoje prijatelje Bobana i Snežu Kupunović koji su nam svirali na svadbi, napravili su fantastičnu atmosferu. I svirali su vrlo često i Balkanskoj ulici, mnogim poznatim ličnostima. Da, oni su mi broj jedan. Jesu, morat ću neki snimak da pustim i koji se vezuje iza njih. Gde ste se najlepše ljubili do zore? Znači nisi išao na trening, plaža, sviće i to, u kojoj zemlji? Sada kad kaže Morava, preskoči pitanje. Da, ti si sportista, ti nikad nisi budan do zore. Do zore retko kad ostanem budan, iskreno. Nikada? Pa retko kad do zore. Mislim, odem normalno spavam. Ako ostanem budan, ako je to kasni sat, to je do 2-3, ali... Ne više. Pa ne, što vi gledate do 5 ujutru, 6. Nije mi to jasno, malo. Imam ja nekad drugačije razmišljanje. Možda je moje mišljenje i razmišljanje nenormalnije, ali meni nije normalno da se ostaje do 6 ujutru, tako da nisam, ne ostaje. I to je dragoceno da se čuje. Ja bih volao da svi klinci koji tebe slušaju, jer se ja uvek pitam kada gledam klince, mislim ja ostajem u kafani do zora, ali ja sam u zrelim godinama, ja to smem. Kada vidim klince kako se vraćaju kući u 6 ujutru, radnije dan, ja pitam se ko ide u školu. Ni meni nije jasno. Kad sam išao u školu, ležao sam onako, legnem u krevet do 12 i ustanem oran. Tako je. Tako je. Tako, a nekad i pre. Trenutak najveće tuge? Trenutak najveće tuge imalo je... Pa što se tiče sportskih rezultata, sportski ću pričati ovako van životno, mi moramo pravimo naš neki... Neki osjećaj tako da tuge, nema prostora za tugu. S košarkaške strane, poraz 2021. kvalifikacije za olimpijske igre od Italije. Aha. To mi je bio... Uf, kako mi je bilo teško tada. Kako ti je bilo teško? Pa teško mi je bilo to večer. Sutradan sam već morao da tražim novu motivaciju za nove izazove u životu. A to večer šta je? Nesanica, bes, šta je? Igrao sam jako loše. A... I ne samo ja, igrali smo svi jako loše.
i nekako pred našim navijačima nismo se plasirali, onako Italija nas dobila, mislim ta Italija nam pravi probleme već par godina, stalno gubimo te Italije, sve možemo dobijemo i nekako su nam neka boljka i odatle i krenulo i pravo vam kažem, ne znam, tad mi je bilo teško, naravno proveo sam vreme sa porodicom u tom trenutku, jer posle toga smo se zapravo razišli sa reprezentacijom. Već kažem, već od sutradan već je lakše, jer ide novi dan, idemo novi izazovi, nije smak sveta, nije bila sad olimpijada, bit će, evo sljedeće godine olimpijada, Srbija se plasirala, tako da, kažem, sve je proces. A čekaj, ako se ne ljutiš, rekao si, privatno nema mesta za tugu. Pretpostavljam da to isto neka stvar koju si, neki pogled koji si izgradio kroz veru. Privatno stvarno mislim da trebamo da... Dešavale su se loše stvari i porodično i ovako generalno se dešava u našoj svakodnevnici svima, ali to je nešto sa čim idemo dalje, borimo se i živimo. A kako kad hoće srce nekada ti pukne? Pa neke stvari su teške, ali kažem, kako se mi postavimo, tako će nam biti. Uh-huh. Dobro. Ti si savršen sagovornik. Je li psiholog ovo zapisao? Da... Jesi zapisala? Klimam glavu, dobro. Da znaš, uvodao će. Šalim se, znaš, ja malo. Da ti kažem, savršen si sagovornik. E, hvala vam. Predivan. I ništa ne menjaj. Ništa ne. Vola bih ponovo da budeš gost u emisiji, recimo, za 4-5 godina. Moš. Šta do tad treba da se desi? Ne praviš planove u životu? Da dobijem decu. Decu da dobiješ? U množini, znači za 5 godina deca. Tako je, deca. Troje? Minimum. Minimum troje, dobro. A neka titula, neki klub, ne, neki poslovni? Ma, dosta više s ordenjem. Dajte sad decu malo. Šalim se, naravno. Imamo stvarno planove, ali kažem, generalno, za život je najlepša stvar sad ići sve normalnim tokom. Bravo. Ja te zovem... Onda kad dobiješ treće. Ja, može tako? Može, da će Gospod može. Bog. I isti ovakav da ostaneš. Neću se, pa dobro, vidjet ćete to. Da će Bog da i vidite i to. I da ti kažem ono što obično kažem svom detetu. I da nikad ne dozvoliš da ti neko ukrade osmeh. Neće, ne brinite. Jel neće? Pa uvek ću se truditi da imamo to. I samo jednu stvar da ispraviš. U sljedećoj emisiji da sediš pravo? Da, imam to, to mi svi zameraju. Eto, tako, pravo, evo, vidiš. To je to. Hoćemo požemo iz početka i misli da snimamo? Nećemo. Za kraj Bajaga, što voliš tu pesmu? E, pa volim. Pa mislim, kažem, slušam sve. Slušam sve i kad me pitala ko već, Dunja, šta slušam, ja sam onako slušam šta me pita, šta slušam. I onako sam generalno neke pesme koje su lepe, koje su uopšte poznate i koje generalno slušam u to neko zadnje vreme. Onda Bajaga za kraj. Može. Ja ću da kažem odjevu, poštovani gledalci, vidimo se i naredne nedelje, 16:30, televizija Blic. Beskreno ti se zahvaljujem. Znam da nikad nisi ostao u kafani sam uz muziku i bančio, nisi. Ne. Znam, ja jesam, ali ću, evo, privid toga, ja odlazim sada, odlazi i publika, ti sam sa muzikom, može tako? Može. Snađi se nekako. Ajde, pa hvala. Sad kad završi, beži mi ja kad završe. Ajde, nećeš da držiš muziku. Idemo, deca. Svi koji dolaze da osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se.